Da, ja sam želeo da izađemo na lokaciju gde će biti buduće postrojenje, da vidimo prostor, da osetimo prostor i da popričamo šta će sve ovde biti. Dakle, ovde je grad Pirot rešio imovinske odnose nekih 4 hektara zemljišta. Nismo još sve isplatili s obzirom da se vode neki sporovi sa vlasnicima, ali smo izvršili eksproprijaciju i bez smetnje možemo da izdamo građevinsku dozvolu. Ovo je vrlo interesantna lokacija, ako je pogledamo ovde pravi neki urbanistički haos. Ja u šali kažem da ovde nekoliko doktorata iz oblasti urbanizma mogu da se odbrane, jer kao što ste videli kad smo dolazili, tu vrlo blizu, evo neposredno je železnica, ograničuje nas reka, alternativni put ka koridoru 10, sam koridor 10, dolazilo je do izmeštanja reke. Ispred mene, iza vas je industrijska zona, slobodna zona, staro smetlište, deponija, transportno-logistički terminal koji smo planirali. Dakle, potpuno neka urbanistička zavrzlama i urbanistička petlja i mi smo nekoliko planova detaljnih regulacija radili da bi urbanistički rešili sav ovaj problem. Imali smo naravno uslove i vodoprivrede koji su vrlo zahtevni bili, i Puteva Srbije, i Železnice Srbije, i na taj način smo morali nekako da udaljimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda što dalje od grada, a na kraju nas je i reka onako ograničavala, jer su u jednom trenutku reka i železnica približavaju i ovo je bilo jedino mesto gde smo mogli da postavimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Naravno, to smo sve radili u saradnji sa ljudima iz vodovoda i sa ljudima iz Nemačke, iz KfW banke, koji su odredili svoje konsultante i mislim da su oni zadovoljni lokacijom. Ono što je veoma bitno i da podsjetim ljude, mislim da znaju, ali da podsjetim, da smo potpisali ugovor sa KfW bankom, sa Ministarstvom građevine i grad Pirot kao garant tog ugovora i Ministarstvo finansija je potpisalo. Negde oko 16,5 miliona eura će ovde biti uloženo. Da podsjetim na uslove finansiranja, minimum 50% je donacija. O boljim uslovima treba da razgovaramo negde u septembru, oktobru sa novim ministrom financija, da li će ministarstvo još neke, da tako kažem, grantove preuzeti na sebe, a nama ih dati kao bespovratno sredstvo, ali minimum 50% je donacija, 5 godina je grace period, a ostali deo koji će biti kreditno zadužen se vraća na 10 godine po vrlo povoljnim finansijskim uslovima. Tako da je ovo vrsta pozajmice, ali ako i 50% donacija ostane kao 50, da ne bude više, to je koliko 8 i nešto miliona eura poklon gradu Pirotu. Inače, ta sredstva bi morali da obezbedimo na neki drugi način iz budžeta, poklon svim građanima. A najvažnije je što ćemo ekološki problem prečišćavanja otpadnih voda, svih otpadnih voda koji dolaze u kolektor i koji se, nažalost, sada ovde tu blizu nas ispuštaju direktno u Nišavu, biti prerađen na ekološki način i nizvodno odavde će voda biti čista. Mi smo ovde predvideli jedno zahtevno postrojenje za sušenje mulja, samo to postrojenje koje će sušiti mulj, koji će biti u stvari otpad, ostatak od prerađevina, košta oko 2,5 miliona eura i on će završiti na regionalnoj deponiji koja je ovde blizu, bit će sirovina i ulaz za buduću kompostanu. Tako da smo napravili jedan zatvoreni ciklus da sve prerađujemo i da od toga dobijamo čistu vodu, a da kompostana daje ekološki dobro đubrivo koje će biti namenjeno našim poljoprivrednicima, povrtarima, našem komunalcu za zelenilo i tako dalje i tako dalje. Ono što je dobra vest da ostaci u mulju nemaju teških metala, što je dobar je sastav naših otpadnih voda, tako da mogu da se prerađuju za ekološko đubrivo. Sve u svemu, ovde negde na 4 hektara zemljišta, ako možete da snimite kamerom da ljudi vide kakav je dojam, dakle tamo negde do ovih kukuruza, do alternativnog puta i bukvalno ovde dokle vam pogled doseže gde se reka sužava sa železnicom će biti postrojenje i ja se nadam da će ovo u naredne 3 godine biti završeno. Do kraja ove godine treba da se pripremi projektna dokumentacija i objavi tenderska dokumentacija, odnosno javni poziv. Negde do polovine sledeće godine treba da bude izabran izvođač radova i možda u ovo vreme sledeće godine, Bože zdravlje, da postavimo ovde kamen temeljac i u narednih 1,5-2 dana od tog trenutka da se postrojenje sagradi. Tako da je to prilično zahtevan posao, mislim da je vredelo truda i voleo bih zaista da ljudi shvate koliko je ovde bilo potrebno i znanja i napora i konsultacija i kompromisa
da dođemo do ove lokacije, kažem, imajući u vidu i da treba da razvijate grad u saobraćajnom smislu i ograničenja koje vam daju i vodoprivreda i železnica i putevi, da treba da ostavite dovoljno prostora da se industrijski širimo jer mi smo limitirani. Tu nam je još samo neka lokacija u kojoj je vlasništvo radnika ATP-a, bivšeg ATP-a, oni su vlasnici na raspolaganju, sa njima pregovaramo da kupimo to zemljište od negde 3-4 hektara i mi smo onda potpuno ovaj prostor, da kažem, upotrebili, morat ćemo da tražimo druge alternativne lokacije. Ali smo pokušali da pravimo te kompromise, i industrija, i transportno-logistički terminal, i železnica, i buduće širenje grada u industrijskom smislu i zato smo povukli ovo postrojenje što je moguće više nizvodno i mislim da smo usaglasili sve te zahteve, da smo našli dobro rešenje.